svih prigovore srpski govore i rusi, pa se postavlja, jer bit će organizovan prijevod samo na engleski, za oni koji ne znaju baš i srpski i ruski. Naime, htio da je to reći o ovom skupu, mi ovdje u Srbiji se uključujemo, znači ovaj naš odjeljenje međunarodne hrvatskog pokreta, želim da se uključi u organizaciju skupa koji će biti ukazani u oktobru. Iz toga smo i organizovali ovaj skup, koji je uredno su poslovane. Mi, Srbi, bez obzira na momentnu političku situaciju, svojim istorijskim opredeljenjem pripadamo istom grupi gdje je i Rusija, kao i u celom istoriju, naravno dešavali su se situacije kada su se naši putevi privremeno pomalo razilazili, ali mi smo odvek demokratski narod i uvek smo svoj, kako to je kao bih imao ovaj mali tamac vezivali za veliki ruski brod. Tako je u ovom slučaju, bez obzira što u ovom trenutku možda politički nismo baš u potpunosti javno deo zemlja PRIS plus. Naravno da preko 80% naših stanovništva, naših naroda, zna svoj put i želi svoj put, to što privremeno politički ne možemo da izrazimo, ne znači da neće biti perspektivno. I želimo da budemo na iste strani sa Rusijom, ne samo zato što smo zajedno isti pravoslavni slovenski narod, već svog svojskog puta koji smo povijesti su koji držati. Mi želimo da budemo deo ekskurs nekom, kroz nekome i uzimati nekome, zato što je to po osjećanjima većine srpskog naroda naša pravoslavne slovenske civilizacije. Najprije bih želio da se da zamolim njegove ekscelencije gospodina Aleksandra Mostenkačaka da se obrati i da kaže nekoliko reči. Hvala. Međunarodnim saradnjama koji su uključeni
Radi se i saradnje u okviru PRIKS-u, radi se na ovim principima. Ja bih pre svega izdvojio princip suverene jednakosti, što stvarno je temu svake saradnje u okviru PRIKS-a, pa biće naravno njene međunarodne uređenje koje se formira baš sada. I od ovog principa naravno proizlazi i svoje procedure, tehnika, pregovaranja, ugovaranja, nekih zajedničkih ocena, dokumenta i rešenja u okviru PRIKS-a, apsolutno na osnovu stvarnog konsensusa, bez ikakvih izdvajanja, što je naravno drugo već je slučaj naše saradnje, naše kontakata sa zapadnim zemljama, a sad ovo, kao što znam, pitanje izdvajanja i mogućeg konsensusa minus, tako što je zakon je zovu, sad ozbiljno se raspravlja i u Europskoj uniji. Na taj način ja prelazim na drugo pitanje, koje je, ja predlažem, a je na vama, da bi bilo u centru važnje na ovom forumu saradnje Srbije i BRIKS-a, saradnje Srbije i BRIKS-a u realnim okvirima za sada, s obzirom da dobro se zna odnos većine srpskog naroda prema Rusiji, naše bilateralne saradnje i skrosto da Srbije samo jedna još Bosna i Hercegovina naravno zbog Republike Srpske, država koja se ne pridružila antiruskim sankcijama, ali u sve to ja se slažem u realnosti, kao i realnost jeste da Srbije jeste kandidat za članstvo u Evropsku uniju. A na vašem slučaju svakog puta i naravno mi primamo ovo je suverena stvar Beograda, ali potvrđuje se svaki put da članstvo učlanjivanje, pridruživanje u Evropsku uniju je strategijski cilj s obzirom, mi naravno možemo što se tiče naše bilateralne saradnje, mi ovim okvirima gradimo našu bilateralnu saradnju i pa imamo i pozitivnih pomaka, mogu i bolje, naravno, ali sada moramo da uzimamo u obzir globalne poteškoće, okruženje ovde u Srbiji, koja je ruskog raspoloženo, jeste, pa i sankcije i tako dalje, od strane koju komšinu u Srbiji. Što sve, naravno, sve u svemu, grad je dopustiti prepreke za saradnju. I, a što se tiče prinsa, što se tiče principa komunikacije saradnje u okviru PRIKS-a, ja bih rekao, recimo, ako bismo pričali 10, 15 ili 20 godina pre, ja bih rekao da tu apsolutno postoje podudaranje sa načelnim principima saradnje u Evropsku uniju. U svakom slučaju, kao što ovo saradnje je bilo proglašeno na odavno, na početku i kao što je poznata saradnja i načela ovo saradnje kao evropejnje za saradnje u Evropskoj uniji, evropske vrednosti, sve to evropske iluzije, naravno. A
isključuju naravno mogućnosti normalne ekonomske saradnje, pa i svaki drugi. Recimo i sportske saradnje s obzirom na sanacije. U sportu i u svim sferama koje postoje u BRICS-u. I sporte, kulture, i komunitarne, i pa naravno financijska sfera koja je izuzetno važna, zbog ovo su verene jednakosti. Ja naglašavam još jedno. I za sada, pa naravno, teško pretpostaviti da zemlje koje potpuno poštuju ono što traže Brisel, ima mogućnost da sarađuje u punoj meri sa zemljama BRICS-a. Ja razumem da Srbija i na ovom evropskom putu misli i štiti svoju nezavisnost i nezavisnu politiku i mogućnosti samostalnog razvoja. Možda Bog daje neke mogućnosti da uz evropski put Srbija i ima mogućnosti, vjerojatno ima, za saradnju sa zemljama BRICS-a i sa BRICS-om u celini kao organizaciju. Pa je ovo pitanje otvoreno, ja samo razmišljam. Još jednom mogu da kažem da veliki interes bio u politici, u vladi, na najvišem nivou, pa i što je najvažnije između naroda u Srbiji, prema BRICS-u postoje i svako, kao i u drugim zemljama, naravno vidi u cijeni traže od BRICS-a, da ovo je nešto novo, što naravno organizacija koja više odgovara zahtjevom raspoloženju većine naroda u sadašnjem svetu. Što se tiče Šengena, tu je očigledno odmah, očigledna razlika, recimo sa Evropskom unijom, kad oni su tražili brojke, za njih je bilo važno da svake godine imaju još jednu pridruženu ili nekoliko pridružene članice. Naravno, tu takva svih, takav zadatak ne postoje i za nas je važno da svako širenje, članstvo, a traži se red je veoma velik sada, ali važno da uz učlanivanje novih, pridruživanje novih država, BRICS funkcioniše na najbolji način. Ovo je zbog toga što širenje se tiče, tu ne žuri se. Ne žuri se jer najvažnija efikasnost BRICS-a kao organizacija u svim domenima saradnje. Ja sam izvinjavam, odmah morat ću da napustim halu. Thank you.
zato što su uvijedne izmišljite na mirovne zapadne strane, nisam tako što šta protiv ovdje koji se nije okrilo, znači još od organizacije tada je nešto revolucija za Šrak i za nadložna Srša Kruga. Materija Kruga na institutu zracije Narodne Kardašini i od organizacije PRIS, a su tako se jedna podjerašli i pričina su boljše i boljše učinjena, priče je tu učinjena na prijednog strana. Hoće da nam zove i bez rešenja po sastavljanju novoj kulturi međunarodne znači PRIS, naša PRIS, da se nastavljamo dvoje. I kako vam je izgledi dostačno silna, što on protivastiruje svoje istorično sastavljanje na svoju institucionalnu pripornost, svoju ekonomičnu i svijesobraznu sveta, мы имеем то полностью на взаимоэкономическое взаимодействие на основании национальных валют и начнем именно так имитирование своей особой валюты, которая будет валютой настоящего многополярного мира, требующей займемся вести в многополярном мире, тогда мы покажем всем остальным, что в принципе есть то долгожданное справедливое устройство, которое обеспечивает настоящую демократию, настоящий мир, настоящую справедливость, жалко, близ это будущее. ООН и конфедерация придет в историю, тем более демократия, чисто и гуманистская западная запрещенная модель, это полярка все, это прежде уже в прошлом, я увидел, что много полярный мир на нашем глазах создается не без проблем, реагирует, протестует, не дает сложиться, как и вариантом мира устраивает конфликты, войны, рассорит между собой народы, цивилизации, культуры, государства. Но тем не менее, должны быть смелые регулирования в будущем, потому что кризис – это завтрашний год. И придет такой момент, когда кризис укрепится настолько, что объединив вначале вот этих шесть глобальных цивилизаций, русскую, когда близко, тогда я еще и сам себе привлечен. И вот противу руку Западу, вот это вот на самом деле последний момент, когда близ, который сегодня по сути дела менее страны глобального не Запада, потому что в терминологии самого Кантона был «the West and the West», Западу все остальное, но близ сегодня это организация, но не еще все остальное. Все остальные цивилизации, исламской цивилизации, индийской цивилизации, китайская, русская, православная, американская, американская, которая объединяется, вот зерес объединяется в кризис, для того, чтобы доказать свою состоятельность. И дальше уже, я думаю, мы можем будет говорить о том, чтобы включать и Запад, тот многополярный мир, потому что, конечно, Запад полюс, сегодня очень единственный полюс, но он один из. И вот когда мы сможем по-настоящему прибиться, развить свои системы, свои структуры, наладить свою собственную модель в экономике, и в культуре, и в дипломатии, и в отношениях, в политических контактах.
Евразии сами. Сказать его институтский сад, когда с хорошими банками, которые просто, знаете, как с Украины, под контролем главного Запада, Западной Европы, это план Уикер, под властью США. Это абсолютно не та Европа, которую любят, а та Европа, которую мы теряли, которая сегодня просто представляет собой смертящую тактическую кладбище. И откуда в мире культуры на его поле, и сейчас это станет страшно смотреть, но я верю, что европейский возродится, я верю, что он станет счастьем удовольствия мира, и тогда его после какой-то своей организованной идентичности и спасти его можно будет Сербия. Сербия, которая сама демонстрирует то, те настоящие европейские ценности, в первую очередь христианские ценности, которые современную Европу потерял. Европа будет либо христианской, либо не будет вообще. Это надо запомнить, и если она будет возражаться, то она должна приехать к нашему договоренному миру, становиться с ним с достойным, с уверенным, и уважаемым пользу и вступать в кризис. Но это далекая перспектива, сейчас пока Европа должна окончательно удалить рухнуть, вырваться. Главное, чтобы вместе с Европой не упали дорогие нам там следующие страны, и в первую очередь Сербия. Любимая Сербия, которая представляет собой как раз настоящий план многомиллиардного мира. Сербия — это Россия, Россия — это Сербия. Мы с вами и вместе господин многомиллиардный мир и поддержка доброго, милого, любимого сербского народа в этом очень важна. Пусть сейчас возможно все ограничены, пусть видим, что давление колоссальное, дружитесь в Азии, и сестры прекрасные вещи. Мы приведем всегда вооружаемся в историю в России, остальное становится добрым архитектурным миропорядком, многопорядком мир и кризис. Мы ждем вас в кризис и вступить просто вообще. Можно сделать самое место. Сейчас predstavnik
sankcije neke, naravno, okupiramo teritoriju Kosovo i sve ostale srpske zemlje, moramo reći, mi to vidimo iz Nagorno, a ja to je momentalno politika. BRICS momentalno nije možda formiran u potpunosti, zato se organizuju ovakve stvari, kao što je predsjednik Xi Jinping u Rusiji, stvara se novi svijet, mi ga stvaramo, mi treba da ga osmislimo. To nije BRICS i uopšte ideje ovog sveta, nije ono što je ideja zapadnog sveta, to je da se svoje vrednosti nameću što silom, što volumom ostalim državama, već je upravo ideja obrnuta da svakako ne samo što ima i da multipolarni svet omogući svim narodima da žive onako kako oni žele i onim vrednostima, onoj religiji i onim porodicama kako ih oni vide u svojim tradicijama. Upravo je to ono što je, kako kažu Rusi, sve novo je dobro zaboravljeno staro. Kao Srbi, onda, kažem, u ovom trenutku, to je većinsko osjećanje našeg naroda, da mi želimo nikog da menjamo, ne želimo, bez obzira kakvi da su naši susedi i kako da je narod na nas, mi želimo samo da živimo u svojoj tradicionalnoj veri i svom tradicionalnom poredku i to isto priznajemo to pravo i svim okolnim narodima, bez želje da njih menjamo i da ih rasedavamo i tako da. To je velika teritorija koju mi Srbi smo prvi praktično povijeli u 20-30 godina. Zato smo i bili bombardovani i zato se ove godine, poslednjih 20 nešto godina, nažalost, političke strukture koje su organizovane, možda i izražavaju veće se osjećanje naroda, ali evo sad ovim svim skupovima koje mi organizujemo, želimo da formulišemo to osjećanje naroda, koje momentalno još uvijek možda neartikulisano, ali je jednodušno i ovdje kod nas u Srbiji, ono se poklapa sa osjećanjem mnogih naroda u svijetu, a to je da želimo da živimo svakom svom tradicionalnom poretku, uz poštovanje jedne. Zato bih pozvao njegovu ekscelenciju gospodina Rašeta Kasapurabaeje, da se formira jedan novi poredak. Pa
شرف استاد یک تازی از سلطه و یک جانبگرایی همیشه در تلاش است تا نظم رو برقرار کنه مبتنی بر چند جانبگرایی یا مطلقاتوریزم. Oh.
To je jedan apsolutno multirazredni pristup. اما problem je sa tečerom as tarjom koreš. Ali Sjedinjene Države pod vojskom Trumpa su izlazili iz tog sporazuma. E to je bilo koji je alonatni ide. Amor je tlaš mi kad će تحریم‌های جنوبی آمریکا قرار بگیره و علاوه بر اینکه مخالف این کار بود ولی در عمل ایش کار چند جمال و چند
استقلال بیشتر به کشورها، نقش آفرینی بیشتر به کشورها و جای گزین کردن گفتگو دایلوگ و راهحل‌های دیپلماتیک و سیاسی است. تو یه نسرانی بگم، درون سرانی داری دعوت نیمه پروستور nezavisnosti svake pojedinačne zemlje, promovisati dijalog i stvarati atmosferu za delovanje svake zemlje po principu multilateralizma. Rahman Kazal da bi ujavni i oblukmani da ta stvukare BRICS vero nabavljaš? Zasigurno kontradiktornost u našem razmišljenju i stvaranje nove blokove nije nešto što je na dnevnom redu BRICS-a. Darovi smo i ovi BRICS, darovi nam i sad da li više? Apsolutno nije ideja da formiranje BRICS-a da se stvara ponovno neki period da hladno vrata blokovski sve to što znamo. Da im se rad na razvoja. Inače, to će stvarati, to će biti veoma kontradiktorno. قطعاً این گروه، این ائتلاف یا تلق در حال تبدیل به سازمان است. رسیم اوه گروباسیا، اوه کوالیسیا که خوشده کوی سیمون کوراتیم ایده که فرمه پرتواری و ارگانیزاسیه و تا رسیدن به سازمان، تبدیل شده به سازمان قطعاً زمان زیادی را نیاز داره. Zasigurno potrebno dosta vremena da se ta grupacija pretvori u organizaciju. Karol je muhtanibar taogul da bofti uvoša, na tazotu uvoša. Princip je da grupacija bude zasnovana od saradnje i dijaloga, a ne od kontradiktornosti i svobodljavanja. Skole za cene druge sile, neko je namera da se njihovo ponašanje uvijek odreže. In kje su dvije dolar hadim više, in menam hamine štavnost. Namera da se uravnoteži do dominacije dolara, to je u korist svih nas. Dar na svoj tabel učite šudan da sva zemom latman počkališova na volim si ozdjeli in guru. Ova grupacija zasigurno će imati pred sobom veliki broj izazova problema kada krene ka putu da postane organizacija. Čorbe, ano, tuba mi nam hvala, kurče verovati mi tamo na tu sebi ga upna da koronaviš. To nije bezbedan drum, niti autoput koji može da pretvoriti u organizaciju jednu efikasnu grupaciju. Gracias.
Naravno, vidite da zapravo ne zaboravite da se i ljudi. Jedan udar koji je uzrok ratan, vidimo na metari kaznin, va baš baro je inke mo umidvar, baš umanišan, baro inke da je istra da ona de jeć sazman da bi biše, va da rasaj sjelosi je tzadim fahamdi nakša kajim. Sve velike sile nam daju ohrabrenje i nadu da BLIS može postati organizacija i da bude delotvorna kao takva u političkom, ekonomskom i kulturnom životu sveta. At the end, international community discreetly needs an order marked by those role-based models of institution. Specijalizovanim agencijama nisu uspjele da ostvare i da
svoje pravo na ekonomski razvoj, na svoje ravnopravno učešće u međunarodnom poretku, nisu uspjeli da pokažu svoje potencijale, da izraze svoj kulturni potencijal, da time daju ne samo da ostvare dakle, potencijal svog razvoja, napretka, kvaliteta života svojih građana, ispoljavajući svoje autentične vrijednosti, a ne primajući strane kao više superiorne, već nisu time uspjeli da daju ni doprinos čitavom svetu kakve su mogle dati da su bile zaista uvaženi članovi tog postojećeg poretka. Sve su to neki od razloga, pored veoma isključive hegemonističke politike Sjedinjenih Američkih Država, čiji lideri nažalost ne uviđaju potrebu, ne uviđaju realnost koja ukazuje na to da moć najmoćnije države planete neumitno opada, da uticaj Sjedinjenih Američkih Država više ne počiva ni kod jedne druge države na divljenju, poštovanju, nego na prinudi, manjoj ili većoj prinudi, i da tako poredak u prirodi stvarnih ne može dugo trajati i da je zarad očuvanja globalnog mira neophodno da Sjedinjene Američke Države uzmaknu i ostave dovoljno prostora novo narastanim silama ponovo obnovljenoj Ruskoj Federaciji, Narodnoj Republici Kini i drugim državama koje su pre svega i stare i drevne autentične civilizacije čiji demografski, ekonomski, politički, kulturni i svaki drugi potencijal je izuzetno veliki. Ovo sve važi za članice BRICS-a, originalno za članice BRICS-a plus i za onih gotovo 70 država koje formalno ili manje formalno iskazuju nameru ili da bliže sarađuju sa BRICS-om plus ili da postanu članice. Šta se promenilo, recimo, od pokreta nesvrstanih, koji je imao izuzetne, koji je zapravo promenio svet, ali nedovoljno dugo i nedovoljno duboko da bi on postao multipolarni svet? Šta se promenilo od nastojanja grupe 77, koja sada ima, naravno, preko 150 članica, ali opet nije uspjela da stvori taj novi međunarodni, ekonomski i politički poredak? Čini mi se da se suštinski promenilo to što su članice BRICS-a plus neke od objektivno najmoćnijih država planete. I BRICS plus zapravo, kako svi pokazatelji kažu, mereno kvalitetom kupovnih snaga, njihov bruto domaći proizvod je nadmašio bruto domaći proizvod G7, a ne samo to, već ako gledamo analizu budućeg razvoja, onda njima predstoji veliki budući razvoj dok grupaciji G7 u prirodi stvari u najboljem slučaju sledi stagnacija, a onda i opadanje ekonomske moći koje odslikamo i kroz opadanje demografske moći, neposjedovanje resursa, nemogućnost da kontrolišu tuđe resurse, opadanje političku, kulturnu i svakog a naravno, to je proces, to je postepeni proces, ali on je neupitan i dobija ubrzanje, čini se. Zemlje BRICS plus, iako rekao smo, budući da su manje više neformalan forum i da zemlja domaćina, ove godine znamo da je to Ruska Federacija, ima veliki prostor da daje nove inicijative, ove godine smo videli osnivanje parlamenta, dakle parlamentarne skupštine, grupacije zemalja 7+, okupljanje predstavnika, oprostite, BRICS-a plus, okupljanje predstavnika gradova i blisko sportske igre BRICS-a plus, susret mladih ljudi u oblasti obrazovanja, manje je prošlo zakočeno da je recimo Indija kao inicijalna članica postala svemirska sila. Ona je to postigla zahvaljujući prenosu tehnologije od Ruske Federacije i dakle u okviru BRICS-a plus postoji čak saradnja u oblasti prenosa svemirske tehnologije. Dakle, zaista su izuzetno brojni formati, sadržaj, saradnje i perspektive pred svima njima, kao i prostor koji se otvara za one nove. Evo,
u sadržaj delanja BRICS-a poziva onim koji sarađuju sa njima. Ja bih se sada samo ukratko osvrnula na dve tačke. Jedna je, naravno, zašto BRICS Plus može da gradi multipolarnost. On, dakle, je toliko privlačan za sve sadašnje i buduće članice, zato što omogućava očuvanje suvereniteta zemalja članica, punog suvereniteta, uvažavanje tog suvereniteta i svih njegovih aspekata. Jedan od sadržaja tog suvereniteta je naravno ekonomski suverenitet, uključujući i valutni. I onda toliko spominjana priča o dedolarizaciji, zbog toga što dolar je i dalje ključna valuta u kojoj se obavljaju međunarodna plaćanja, ključna valuta u kojoj se čuvaju državne rezerve većine zemalja sveta, doduše nesrazmerno već prema učešću u globalnoj ekonomiji i trgovini Sjedinjenih Američkih Država, ali dakle, takav dolar Sjedinjene Američke Države jednostavno koriste kao geopolitičku alatku koje, dakle, namećući sankcije drugim državama koje iz ideoloških, političkih ili bilo kojih drugih razloga, dakle, ekonomskih razloga, želeći da zaustave, zapletu, uspore svoje konkurente, kao što je Narodna Republika Kina, i da kazne države koje žele da zaštite svoje interese, bezbednostne, ekonomske i druge, kao što je Ruska Federacija, i da zaštite, da zabrane, da spreče jačanje moći države, kao što je Islamska Republika Iran, koje žele da u noći svojih potencijala iskaže, dakle, svoju novu ulogu u svetu. Dakle, i naravno mnoge druge države su decenijama, Severna Koreja, Čitanci, izgladuje, uništava decenijama, to je sasvim prihvatljivo, postojeće neznatno poredku i zbog toga nije dolar. Dakle, ove države su se fokusirale na smanjenu ulogu dolara, ali kada to čini najveća trgovačka sila na svetu, kao što je Narodna Republika Kina, kada to čini Iran, čije učešće u globalnom prometu nafte i gasa dovoljno veliko da uzdamo svetska tržišta, ili samo pomisao na neku promenu i ugrožavanje tog iranskog doprinosa, spomenut ćemo i dakle, druge formate u kojima su jako uticajne ove države, a to su naravno i OPEC Plus, to je Evroazijska ekonomska unija, to je Šangajska organizacija za saradnju, čiji su članovi mnoge od članica ovog osnovnog BRICS-a ili BRICS-a. Tako da vidimo rađanje jednog novog sveta koji ima veliki energetski potencijal kada je BRICS Plus u pitanju. To je naročito izraženo sada kroz proširenje, ovo poslednje proširenje BRICS-a posle Johannesburga. Dakle, ove države, Narodna Republika Kina, Iran, Saudi Arabija, Ruska Federacija, naravno koja je pod sankcijama, ne trguju međusobno u dolarima. Oni trguju međusobno u nacionalnim valutama. I ako ovome dodamo i razvojnu banku BRICS-a sa njenim potencijalnim finansiranjem preko 30 milijardi dolara, a bez političkih uslovljavanja sa finansiranjem projekata koje omogućavaju infrastrukturni i drugi razvoj, pre svega nekih strateških projekata u zemljama članicama i takođe drugu instituciju BRICS-a, a to je njena institucija koja ima finansijska čisto, koja ima za cilj da pomaže finansijski zemlje članice ukoliko zapadnu deficit tekućeg bilansa, to je nešto što po definiciji treba da radi Međunarodni monetarni fond, onda vidimo realne potencijale BRICS-a plus da budu ne sistem koji se konfrontira, kao što je njegov ekscelencija kazao, u postojećem sistemu, ali sistem koji nudi alternativu, a kroz institucije postojećeg sistema, uključujući naravno Ujedinjene nacije, Međunarodni monetarni fond, Svetsku banku, Svetsku trgovačku organizaciju, ove zemlje iznutra sistemom povećanih glasačkih prava koje imaju mogućnost da menjaju takozvano globalno upravljanje kroz svoj sada povećani uticaj u ovim organizacijama. Spomenut ću samo Međunarodni monetarni fond,
fond i Svetsku banku, gde ove zemlje imaju, neki kažu, samo preko 15, neki kažu gotovo 19% glasačkih prava, a to je dovoljno da zaustave svaku korupnu odluku. Naravno, u ovoj organizaciji ima sedam većih država pravo veta, ali za mimo toga potrebna je saglasnost 85% glasačkih prava za svaku korupnu odluku. Dakle, vidimo realnu moć odlučivanja kroz sistem G20, kroz sistem i organizaciju Ujedinjenih nacija, zato ćemo da sad nam podsjetim na 2011. godinu, kad su sve članice BRICS-a, prosto sticam okolnosti, bile članice Saveta bezbednosti, oni su usaglašavale svoje glasanje i pokazale kako ta usaglašena politička glasačka moć može može iznutra da preobražava postojeće organizacije. Dakle, osvrćući se samo na pojedine elemente postojećih i realno očekujući i procenujući budući mogućnosti formata BRICS-a Plus, želim da izrazim i lični stav da Republika Srbija svakako treba da bude izuzetno otvorena prema saradnji sa BRICS-om Plus, kako bi ojačala svoju vojnu nezavisnost, kako bi držala otvorenu sve puteve za budućnost i kako bi bila priključena formatu koji predstavlja budućnost čovečanstva, a ne, dakle, neke zadnje etape postojećeg poretka. Dakle, u balansiranju između prinuđenih i prinuđenih i iznuđenih i realnih mogućnosti, Srbija svakako treba da jača, snaži i pokazuje veliki entuzijazam ka povećanju, dakle, saradnje sa grupacijom BRICS Plus. Samo sledeći vlastiti interes i kaže nešto što je imperativ, čini mi se, nekog dobrog puta za budućnost čitavog sveta. Hvala lijepo. Ne, možda se ovo. Zato je predstavljeni informatičkih misli. Prvo ću govoriti profesor dr. Zoran Milošević sa temom uloga ideje o razvoju nastavke razvoju BRICS. Zatim će biti video snimak obraćanja Valerija Korovina Evrazijskih projekata popularnosti iz Evrope do propasti spasenja. Zatim Đošić, Ćirilica kao pismo međunarodne Eurazije. Zatim video obraćanje Genadija Šorkova uloga veteranskih organizacija u savremenom društvu. Posle njega gospođa Olga Lukina, veterani koji su posebnim veštinama, važan deo društva u pomaganju u civilnom sektoru. Nakon toga dr. Aleksandar Lukić, istorija i budućnost BRICS. I nakon toga ćemo imati kratku mogućnost da se postave pitanja ako neko bi želeo da se nekog od izlagača koji još uvijek. Tako da, to je za sad. Gospodin Milošević je dobiti. Posle njega ide obraćenje podruge. Dame i gospoda, dobar dan. Čuli ste da ću govoriti o ulozi ideje Evroazije u nastanku i razvoju BRICS. I istovremeno da kažem da smo 2016. godine objavili zbornik naučnih radova Srbija i Evroazijski savez i to je jedinstven zbornik u slovenskom svetu. Nema ga ni Rusija, Bugari, samo ovde. Zahvaljujući saradnji sa kolegama iz Rusije i Belorusije i Ukrajine, Srbija je imala priliku da objavi ovaj zbornik i tako ovu ideju približi ljudima iz nauke. Međutim, ideja integracija nimalo nije loša. To je stara geopolitička priča, odnosno sve su integracije po pravilu instrument geopolitike. Odnosno njihovo sprečavanje je također geopolitika. Dakle, da ne idemo dalje u istoriju, nego da kažemo da smo mi postoji uhvatljena od Bugara, želeli da se primitimo sa Bugarima, kao i Rusama. To je bilo samo podrazumevajuće.
nacionalizam, takođe su bile ideje koje su htjeli da ujedine Sloveniju. Ideja je propala 20. godina prošloga veka. To razočarenje, pre svega Rusa, svoju braća Slovenija na Balkanu i Poljake i Čehe, dovelo je do ideje Eurazije. I mi ove godine slavimo 104. godine, kako je Dubečki objasnio Eurazijstvo. Kada je Dugin uzeo palicu Euroazijska i ideju doneo divlje planete i dogovorio da bi Euroazijsko moglo da bude integracija od Vladivostoka do Lisabona, to je bio šok. Pre svega za one koji su bili sprednici euroatlantističkih ideja. Zamislite da ima Evropska unija i NATO alternativu. I to alternativu koja je u svojoj suštini i posljedicama mnogo bolja od uvođenje euroatlantske alternative. Dakle, i broji književnici ljudi su se nadostavili u Slovene, odnosno slovenofilsko, da spomenuo da je Dostojevski o tome jako dosta govorio i tako. Međutim, ideja migracija Slovena nije tako brzo urla. Stalin je bio za integraciju Slovena. Ideja je bila jako prihvaćena u to vreme od komunističkih partija i bio je određen Minsk da bude glavni grad konfederacije slovenskih država. Šta se srećemo? Jugoslavija i Minsk. Malo je poznato da je Lobov Polac u ideju slovenofilstva udario Josip Broz Tito. I ideja je odavno sahranjena za sljedeću Staljina. Posle toga, nastavnici Staljina su držali se euroazijstva u jednom ograničenom smislu. Naravno, sada se govori o novim kombinacijama. Zašto? Pokazalo se da je euroazijstvo regionalnih, da su samo one države koje su emotivno i istorijski bliske Rusije htjele u Saksa, to je Kazahstan, to je Rusija, i mi smo htjeli dr. Nemanja Miloševića da se integrišemo u taj savez, ali jaka je skupština prihvatila i nikad nije ta odluka poništena, mi smo se našli sad u nekom vakumu između Evropske unije i Euroatlantskog saveza, odnosno Riksa kao nastavnika i kružetka ideje integracije. Dakle, ideja Riksa je geopolitički odgovor slobodarskog sveta na ono što svet trpi od zapada. A trpi, malo je reći hegemoniju, trpi jedno totalno nasilje. Mentalno, identitetsko i bogami ekonomsko i kulturno. Svi oni koji žele euroatlantske integracije, ja bih posjetio da je taj savez omogućio srpski svijet, što da nas kažemo, to jest da Srbi posle rušenja Jugoslavije se integrišu u zajedničku državu. Pa su neko Srbi na Republike Srpske ostali u Bosni i Hercegovini. Agresijom oduzeto Kosovo i Metohija, lažnim referendumom odvojena Crna Gora i tako dalje. To ne smijemo zaboraviti. Dakle, kako da se integrišemo među one koji nas trebaju? I mržnja koju danas trpimo ovdje u regionu je također produkt onih gdje mi oficijalno želimo da dođemo. Radio sam istraživanje o takve mržnje u Bosni i Hercegovini i tako dalje. Nećete mi vjerovati, kad god su vlasti tenzije u Bosni i Hercegovini, pojavi se neki državni istoričar Velike Britanije i raspali pravu mržnje između Srba i Muslimana od Bošnjaka. Nemoguće je živjeti u kući gdje se guri mrzeli. Ali ima i kuća gdje se
što, da ne kažem isto. E, to je ideja Evrazije, odnosno u novije vrijeme i ideja BRICS. Verovatno znate da BRICS, kad se prevede sa engleskog, znači cilj. I to je predivan pojam koji govori da BRICS zapravo predstavlja izgradnju novog doma, nove kuće, nečega novog. Tu moramo reći da s obzirom na zapad, u zadnje vrijeme da bi istinilo sve one neposlušne, primjenjuje sankcije. I sami smo bili izloženi sankcija tokom rata, tako što bivše Jugoslavije, trpeći ogromne štete. Pod sankcijama je Rusija. Ne zna se to je koliko je njih uvedeno. Dakle, ekonomska saradnja, slobodno istog drugog sveta je primarna stvar o kojoj se priča u BRICS-u. I tu su jedine mogućnosti i za Srbiju. Dalje, međunarodni prijatelji i saradnja. Da nije bilo Rusije, u Savjetu bezbednosti smo mi bili odavno proglašeni genocidnim narodom. To je prijateljstvo i podrška već ovaj. Dakle, ponavljam da mržnja prema nama i da mi kao genocidni zapravo da se integrišemo sa onima koji nas su takvi učinili, nije ni logično i nema nikakvog opravdanja. Ali je politička stabilnost. BRICS formirao je Vatikan u svoju televiziju i formirao je druge institucije i omogućava da države izbjegavajući dolar stabilizuju svoju monetarnu fiskalnu politiku i tako dalje. I ono što je posebno interesantno za mene posebno, to je da je BRICS konačno počeo da povezuje nauku država koje su ušle u BRICS. To je nevjerovatan potencijal. Bez, kako je profesorica rekla, uslovljavanja. Dakle, mi danas hoćemo da objavimo rad u Evropskoj uniji, recenzenta postavi pitanje da li je Krim Rusija ili Ukrajina i da li je Kosovo Srbija ili Samostan. U zavisnosti od odgovora, bit će vam rad neobjavljen ili objavljen. Taj prijedlog koji ima veze sa nama, prisustuje i naš fond za nauku, koji su kreditirani Svjetske banke, je ušao u nekakve, navodno, elitne evropske organizacije, gdje je proterana ruska nauka. Bila tebe nauka opšte proizvačno. Ne može biti evropska, srpska, ničija. Znači, opšta, opšte proizvačno. Dakle, ovo je nadam da postoje u svijetu države, političari, narodi koji žele da budu slobodni i da im niko ne diktira kako treba da misle, šta treba da rade i tako. Prošle godine sam bio na forumu u Rimu u Moskvi. I prvi put sam imao priliku da pričam sa ljudima iz Afrike, profesorima njihovih univerziteta. Nevjerovatno koliko dobro vide situaciju. Znaju bolje od nas stvari jer trpe taktičke pritiske i tako dalje. Nije čudo, to su afričke države krenule ka putu BRICS-a. Dakle, sve ovo što nisam govorio i tako dalje, imao je od predistoriju u nekim integracijama koje su više kako recimo i nadalje se godine, kontrole zajednice država Persijskog zaliva. Zatim je spomen Afrički savez i okolo toga ti savezi dalje iniciraju integracije u BRICS. Dakle, sve ovo što nama treba nalazi se u tom delu slobodoljubivog sveta i mi koji se bavimo pre svega naučnim istraživanjima treba da našoj javnosti ukažemo da je zabluda ići u euroatlantske integracije, to jest da te integracije imaju danas izuzetno dobru alternativu. Ta alternativa se zove BRICS. Hvala vam. Thank you.
prisutna na sjednici postoji od 1060. godine. A ja, zašto mi je više već spominje 1060? Zato što je tada bio Sabor u Solinu, pre svega, on su danas na Solinu, oni su od Solana, neke to rešili sa Solinom, ali nije, te su ćirilicu proglasili kao zaobre mjesto materisana sa ciljem da se ona izgubi. Evo, od velike da su probili prag, ali 1000 godina je prošlo, skoro. Tako da ćirilica je bukvalno na, da kažemo, na frontu i na braniku odbrane pravosti. Ako padne pravosti, padne ćirilica, ako padne ćirilica, malo je i pravost. Šta se nama dešava, odnosno, kažem, ako uzmemo, recimo, Vinču kao pravpismo, odnosno, kao prav državu neko, dobio sam od Boga, vidim neki dan jednu lepu knjigu na ruskom, baš u toj, da kažem, našoj vinčanskoj kulturi, gde su praktično iza Vinče bili neki polovini, tako se počela širiti i ćirilica. Počela se širiti na istok, na jugu istok, ili to neko sad nazivaju taj bliski istok, ali to se zove srednji istok. I ona se proširila preko Urala, sa, da kažemo, i preko Urala, i severno preko Urala, i sa donje strane, tako da je došla i do Rusije, pa čak i do naroda tamo, na istoku, to ja ni Rusima, ni Belorusima, ni Mongolima ne bih želio. A šta nam se desilo? Zabrane ćirilice su, da kažemo, bile stravične u ovih, da kažemo, 1000 godina. Međutim, kako je srpska država bila jaka, a to se veoma slabo se dešavalo posle 1389. godine, niko nije ni pomislio da se otpiše nekim drugim pismom, nego samo ćirilicu. To je znači bilo od sredstva vremena pa do sada došlo. Međutim, kako je, da kažem, srpska država slabila, ćirilica se, kažem, gubila i na neki način, i veoma često je bila zabranjena. Zašto je ćirilica baš? Pa, ona je od Hrvata, recimo, proglašavana kao također da kažemo jednog latinskog pisma i samo su nam oni zabranjivali u 20. veku dva puta, znači ćirilicu. Takođe to je bilo, znači 1914. godine Austro-Ugarska i 1941. godine NDH. Znači NDH je 10 dana posle, 15 dana naravno posle, da kažemo, stvaranje te koje kvazi države, to nam zabranjivali ćirilice. Zašto je ovo priča? Pa upravo da bi podsjetio Ruse, Beloruse, Baštire, Mongole, šta može da im se desi, da ne može da se ovaj sada ipak se nije ipak u Svetira, se sad vodi tamo u Ukrajini, rekao sam više puta da Rusija je u stvari postala iz Kijeva, a nije iz Moskva. Tako da je ovo sad na neki način Svetira. Da se ne bi desilo Rusiji, stvar sa ćirilicom, to neću da kažem da će vas upozoravati na to, nego samo molim držite se svog svetog pisma ćirilice. Ona je jednog trenutka, za malo da pogledne Rusiji, jer po dolazu Lenjina na vlast, on je 1924. umro, desila se formirana komisija za prelazak na latinicu. Međutim, 1930. godine kad su došli u stvari da gledamo na šta ćemo sad da radimo sa komisijom za ćirilicu, odnosno latinicu, oni su došli. Oni su se protivili ovoj, to, da kažemo, ponovno vraćanje, da kažemo, odnosno sklanjanje te komisije. Međutim, oni je vrlo brzo predio ovaj, svoj način da se to više ne radi. E sad, mnogi su, ili
kažem malo pre, da kažem zašto je važna ćirilica. Znači, ona je i važna kod nas i kod vas pracije Rusa, Belorusa i tako. Kako god je ćirilicu i veru promijenio, tamo više nema. Evo, Ružički Srbi, naša braća su ostali na 80.000. Gotovo, nema. Samo zato što su promijenili veru i nisu. Kako reče, manje reče braća. I da mi zaboravimo ćirilicu, ona ne bi nestala. Grci, Bugari, Rusi nam se ne bi pridružili. Ako bi smo zaboravili ćirilicu, ne bi smo umeli da pročitamo svoje tablije, epitafe, zadovišnu datu, večera, tremi, Marija, Večerac. Ja ću da kažem još nešto koliko je važno kad se pismo promeni. Evo, Vijetan je imao 1.100.000 žrtva, vratno Vijetansko, ja? Amerikanci su imali 58.000 žrtva. Jedan koji je žrtva, kako govorim, Marko Marković, od tih 58.000, 5.000 je bilo helikoptere, poginulo, to je moj zan, pa ja to nešto sam izučavao. Čisto da znate, 10% su bili piloti. Međutim, kada su Amerikanci otišli, oni su Vijetan postavili latinicu. Dakle, Vijetan je prešao latinicu i jako je izgubio 1.100.000, da kažemo, žrtava. O tome je pisao profesor Milo Nedić, onom svom, da kažemo, zaveštanju u jeziku. Svi misle da je to pisao Stefan Emini, da je pisao profesor Milo Nedić, koji je prebio pre dve godine, koji je bio naš prijatelj našeg udruženja, da kaže kada naš jezik, ruski, belorusko i srpski, uđe neka strana reč, dešava se, znači, malo krvljenje, kažemo da jezik se krvi i malo ide na neku stranu, a to se nama dešava, kao što kažu u klinici, dva i dvoje, jel? To je svaki dan, na neku stranu reč i kada prošetate ovde u ulicu Kneza Mihaila, da vidite sve da 12% ćiriličnih, a možda sad i manje napisa na ćirilici. Kad sam sad išao ponovo nekim putem koji se ne ide stalno, pa sam kad sam kroz Šumani ovom prošao, išao i došao sam tamo do Krkoj, Krkoj od prve desne strane, a Kapija Šumani je od zavodnog kuca leve strane, ide prema Jagodinu. Prema Jagodinu se sama latinica. A uspeli smo recimo preko crtih puteva da pođerinizujemo recimo put koji vodi od Vitanovca do Trstenike, dakle, to je stari jedan put koji je samo javno na mene kada ide u Trstenike. I na kraju ću vam reći zašto mi Srbi, a valjda njegu se neće da zaboravite svoju ćirilicu, nadam se, mi Srbi trebamo da pišemo ćirilicu. Ja ću vam reći četiri junake ćirilice 20. veka koje ja ovako ponavljam na tim nekim skupima. Prvi su junaci iz Crne Gore koji su njih 14 učitelja došli su i rekli da neće pišu latinicu. Rekli je u Turiju. Oni su poslali emisara i rekli mi, ako budete pisali ćirilicu, mi ćemo vas streljati. I oni su odbili da pišu latinicu i sve 14 njih su streljali. Drugi man jeste Karino Milković. To je bio predsednik opštine Vranje. 1915. godine Vranje je imeno i oni dođu kod Haritona Miljkovića. Kažu, Haritone, moraš da menjaš pečate na bugarsku ćirilicu. A on kaže ovako, ja ću pokušati da ga parafraziram, jer sam izvidio svoj kraja kolegu, pa nešto znam. Neću da menjam pečate na bugarsku ćirilicu. Rad još pre i streljeni. I on ga sredi 1941. Sveti vladika sin Petar Simonjić dolazi u sudašnju kraljevu Sarajevo, hapsi ga, hoće da pođe da promenite, vidite koliko su ti pečati, ovo je važno, hoće da promenite, da promenite pečate na latinicu, kao što je došli su vodstvo. Oni ga odvedu, ja se na vas očupaju u radu, strelje ovaj košulu za leđa skinu, i baci ga u pečat.
popisao krivicom, odsetili su mu obe ruke, bacili u reč i tako je završio. Mada je bio dete iz bogate porodice i uopšte nije bio, da kažemo, ugrožen bilo čim, ali junak Ćirilice. Hvala vam. Проект – это решение суверенитета, и мы это наблюдаем.
se Iraka, svrženje za pravno režima tamo, Libije, Sirije i mnoštvo drugih primjerov tamo, kako globalisti postupali s nesaglasnimi i kako bi ispozorili svoji preimućstva, sobrali u rampu globalistva projekta i поддержанные многими, кто в этот глобалистский проект включился. По сути, западные политики и стратегии, не дождавшись окончания процесса завершения мобилизации, бросились использовать то, что они уже имели в качестве своих односторонних преимуществ, чем создали самый несправедливый мир из всех существовавших в истории человечества. Были другие несправедливые системы, но они были локализованы каким-то регионом, ограниченным пространством. Здесь же несправедливый мир был выстроен в глобальном масштабе, и по сей день западные политики продолжают вести себя так, как будто бы они этот глобальный мир построили. Так как будто бы этот глобалистский проект реализован, и все подчиняются его правилам, его лидерам, да, который, в качестве которого себя назначили страны Запада, и подчиняются его стратегиям, идеологии, его культурным годам. На самом деле это далеко не так. Мы видим, что большинство человечества не согласно с пролетаризмом западных лидеров, а сам Запад при этом является абсолютным меньшинством. Порядка 1 миллиарда из 8 миллиардов ныне проживающих на Земле. И вот это меньшинство продолжает навязывать свою волю всему остальному человечеству, умножая несправедливость и эксплуатируя все остальное человечество в своих интересах, по сути, в колониальном формате, заставляя весь мир работать на себя. Нынешние США потребляют 50% мирового ВВП. Это одна страна, где проживает 300 миллионов человек. Все остальное человечество, ему остается сами 50%. И это крайне несправедливо. И это касается только экономики. Говоря уже о навязывании культурных кодов, о доминации бесконтрольной продукции Голливуда, защите западной музыки, интернета, который является абсолютно западной, подконтрольной западным политикам и идеологам сети. И вот этот глобальный контроль Запад продолжает распространять на все остальное человечество, как будто бы он уже построил порядок мира, но, как мы видим, это порядок проект подошел к своему логическому закату. Большинство человечества не согласно с нашим вольтаризмом, заканчивается отсюда альтернативы в виде БРИКС, которые формируют лондоны миропорядок. В этом мире Евразия является одним из цивилизационных плюсов, одним из нескольких. Не единственным, коим объявить себя завтра, а одним из нескольких цивилизационных плюсов, которых гораздо меньше, чем ныне существующих национальных государств, но больше, чем одно, чем
da u Eurazije zahranimo Eurazijske civilizacije, a s tomo da ti mreži vjeri, a nije biti zbari izbožene. A jeste žitelji Eurazijske civilizacije poklanjaju Bogu, žitelji Zapada poklanjaju dijavolu. Zapad, na Zapadu доминируют категории времени, технические, видимости, и в разе основе же категория вечности, неизменности, ценности, базовых. При этом модернизация возможна, но только в материале техническом сегменте. То есть сегодня евразийский проект, проект евразийской цивилизации, это полная альтернатива западному либерализм, постмодерн и глобалистским устремлением, та альтернатива, в которой можно сохраниться народом, как коллективную идентичность, традиционного эпоса, традиционного культура, вере и в целом традиции консервативной ценности. То есть все то, на основе чего человечество развивалось в течение многих тысячелетий, в евразийской цивилизации сохраняется. Но то же самое можно сказать и о цивилизации Арабской Америки, или Латинской Америки, или Африки. Отдельным цивилизационным полюсом является Китай, это страны, которые не стиснуты по культуре и менталитету. То есть мир — это многообразие, и с учетом взаимного признания этого многообразия более устойчив и терпим, более плюрален, как выражаются сторонники идеи непонятного мира. Вот к этому плюральному, справедливому миру мы движемся, и важным является то, какой выбор сделают европейские страны. Vladimir Krojov, koji traje malo duže nego što je predviđeno. Pozivam gospođu Olgu Nikolić. Kako bi okupatori njegovu da iskoristi miliciju protiv civilne zastanove.
različitim zemljama. Svaki član demokrata, prečući se bilo kom, u bilo kom tijelu, dobije maksimalnu podršku i pomoć. Tako, humanost je također jedan postotni faktor i Brixa i sedma sredina inicijalna. Pored toga, dakle, rješavanje problema na najefikasniji način za postizanje cijela. To je znak dobra pojednika, a sredina 8, to je jednostavnost, a sredina 9, efikasnost. Neophodne za mlad Briggs. Jasan i jednostavan sistem upravljanja je karakteristična dio ovoj strukture. A upravljačka struktura koja su maksimalno razumljiva i efikasna, Briggsu se sad prosto neophodno. Za izgradnju nove, nije nadupredne nije, prinasičeni bi aplikacije strukture koje bi bude jasno svima narodima i to je opet navik rana koje oni stekle u toku služenja vojnog roka, u toku principu služenja. Znači, nam je neophodna i pričom neophodna struktura koja bude apsolutno jasna za svih i jednostavna i efikasna. Poznata činjenica da vojska treba da ima personalistički lanac za visoku borbenu sposobnost i prilaskom oružanja i lična sastava, pomoći će da za izgradnje efikasne logističke lance pri transnacionalnoj saradnji. I deseta sredina veterana, to je u principu bezbednost. Vojni veterani se često nakon završetka aktivnog života bave zaštitom, stvaranje infrastrukture koje obezbeđuju bezbednu životnu sredinu, u principu obezbeđenje vojnika. I ovo će biti neophodno mladom upravi sistemu kako bi se spriječili mešanje u strukturu destruktivnih vremena. Što mi možemo da očekujemo? Prema tomu, odluku predsjednika Rusije Vladimira Putina u primjeni novog rukovodećih kadra i zbroja učesnika stajanja specijalne vojne operacije je apsolutno tačna i pravovremena. A vojni veterani su uvijek spremni da pruže maksimalnu podršku svom predsjedniku, mlađim liderima, kao i novom najboljem u svijetu koji sada formiraju se u okviru Brixa. Tako je, u stvari, svi osobine koji imaju dvojne veterane, on je faktički osobine Brixa i veterane kao neki kostur moraju da daju maksimalnu podršku Brixu, a Brix mora da osloni se na njih da bi stvorio efikasne strukture. Još jedno obraćenje koje je povezano i povezano na istovremeno sa Brixom, to je koristeći trenutak. Htjela bih da čestitam našemu predsjedniku Vladimiru Vladimiroviću Putinu srećan rođendan. Thank you.
od того, что та патриотическая работа, которая велась в иранскими организациями, она была не напрасна. Мы выпустили достаточно много патриотов, защитников отечества, которые с честью выполняют задачи, которые им поставлена страна в рамках специальной военной операции. Наша организация «Боевое братство» поддерживает тесные контакты и с международными организациями, и с федеральными организациями ряда стран, которые также принимают участие в общественной жизни федеральной организации. Я буквально недавно был на 85-летие событий в Хангенборе, в Анголе, где встречался с ведущими федеральными организациями. Эту организацию, с которой мы контактируем, возглавляет президент государства Москвы. Это важный фактор, который определяет позиции ветеранов в обществе и их влияние на дальнейшую судьбу. Я хочу поблагодарить всех участников, которые сегодня собрались. Думаю, что мы еще продолжим с вами поработаем для того, чтобы определить дальнейшие пути и способы нашей работы совместно. Svetski hegemon, ili može i na vrhuncu svoje moći, te 2001. godine, samo dve godine posle
nastaje reč koja će dovesti do toga da se pojavi druga organizacija koja će tu hegemoniju Sjedinjenih Država zaustaviti i okrenuti tok istorije u nekom drugom pravcu. A zašto je to važno? Pa zato što ovaj pravac koji su Sjedinjene Države htjele da vode svet, odnosno da usmere tokove istorije, jeste pravac hegemonije po principu gospodara i robova. To je taj princip koji je, može se reći, vladao od razvijanja Sovjetskog saveza, pa sve to možda i do današnjih dana još uvek na neki način. Još uvek nije poraženo kraj. A ovo što je BRICS, to je nešto sasvim drugo. I makoliko svetski hegemon želeo da i dalje se ide u tom pravcu što se tiče celog sveta, rekao bih da istorija ima neke druge planove i da se ti planovi, nekako bih rekao, svetskog uma, ostvaruju kroz organizaciju BRICS. Organizacija BRICS je dakle ona organizacija koja okuplja onaj deo sveta koji ne želi da se svet organizuje po tim principima, po principima gospodara i robova, da želi da svet bude svet suverenih država, suvereno jednakih država, ravnopravna država. Svet u kojem će vladati ono što se ranije u pokretu nesvrstanih nazivalo miroljubiva koegzistencija. Nešto što će doprinositi razvoju partikulariteta, a bez partikulariteta nema naroda. Globalizacija kroz hegemoniju prethodne vodi nesmrti naroda, vodi onome što sam, o čemu sam ja pisao, obrnutom vavilovskom procesu uspostavljanju jednoj jezičnosti. Nestaje ne sve u ćirilici, nestaje sve svih drugih pisama. Svega što je drugo u odnosu na ono što treba da vlada sve. Tu su i pismo, i jezik, i narod. Sve bi u tom pogledu predstavljao skup dženderizovanih pojedinaca kojima bi upravljala svetska vlada. A svetska vlada, to je zapravo Amerika, Sjedinjene Države, bi bila zapravo ta svetska vlada. To je ono u čemu ja vidim značaj BRICS. A BRICS pretvode Rusija i Kina. I može se reći da se sada i na vojnom planu bije bitka da bi se pobjedili, pre svega na Ukrajini, ali i na Bliskom Istoku. I verujem da će se i na tom vojnom planu ostvariti pobjeda i da će sve ići ovim smjerom. Razvojem, dakle, kroz partikularitet, bez gospodara i robova. Eto, da ne dužim previše, u tome ja vidim budućnost. Praviti neki unutrašnji